pogledaj to. Miluje ti sunce lice, duva vetar kroz kosu, nečiju ne moju. Udišeš ovaj svež vazduh, treba uživati u ovim trenucima života. Šta je to s tobom, šta si se raznežio tako? Srećan sam zato što mi je juče prišla devojka u prevozu. Ima ona oči? Da, ima oči. Onda nema dobar vid. Uzela mi je sve podatke. Uzela ti podatke? Čime se bavi ona? Radi u bus kontroli, nadam se da će me zvati. Zvaći te policija da platiš kaznu, glupana je.